Manastir Sveti Ilija je renoviran. U više navrata je rađeno na samom objektu i oko objekta. Mi smo putem javnih radova 2 godine sprovodili akciju čišćenja samog puta do manastira, jer da vam kažem, još 5 godina da sprovodimo akciju čišćenja, ne možemo da očistimo ono što je urađeno za mnogo godina pre toga. Najbolnija tačka, najloni, flaše i ostalo smeće. Što se tiče ove česme iza mene, znači mi smo to inicirali da bi se na neki način odužili palim borcima u ratovima od 1912. do 1918. jer nikakvo obeležje nismo imali u selu. Bila je jedna ploča u crkvi ovde u Rasnici, gde su meštani iz Paričišlika, Rasnice, Pasjača i Sinje Glave. Mi lično ovde nismo imali. Imali smo za ove pale borce u Drugom svetskom ratu, koja je bila ovde na obližnjem zadružnom domu, ali kasnije puštanjem u rad ove prodavnice i mnoštvom ovih zamrzivača, i on nije se ni videla ta ploča, pa smo došli na neku ideju. Malo smo zakasnili, to je trebalo da bude povodom 100 godišnjice od završetka Prvog svetskog rata. Mi smo to 2 godine malo kasnije uradili, ali ipak smo se odužili našim palim borcima i nije mali broj, znači 27 je njih u Prvom svetskom ratu, u stvari od 1912. pa do, a uglavnom je to bilo u Drugom svetskom ratu, i dalo svoje živote za tako naš otac. Škola nam je ovde odmah preko puta, boga mi lepa škola, ali rekao ste malo čas, dece nema. Pa da vam kažem, škola je kao i svuda u seoskim sredinama. Možda bi bilo i više đaka, ali je to sad neko, da ne kažem pomodarstvo, ali većina dece odlazi od vode, sebi stvaraju veću obavezu, odvode ih u gradske škole i ovde 5 do 6 njih ostaju. Ja sam skoro analizirao, mi imamo do 8 godina starosti otprilike 35 dece. Znači sad je naišao jedan talas mladih koji su, da kažem, svi se oženili i po jedno ili dvoje, ali nije to povećano sa brojem dece većom, nego se pogodilo tako da neka generacija naiđe, da nije ostalo neoženjenih i da je to neki potencijal koji bi mogao da oživi ovu školu. Međutim, kao što sam rekao, velika emigracija ka gradu i taj upis u gradske škole.